Pozdrav svima, dobrodošli još jednu epizodu na kanalu Lenika Show. Danas snimamo jednu igricu koja se zove Subway Surfers. Pa da krenemo, mi smo ovaj ninja, inače imam još skinova koji ću vam pokazati kasnije, ali sada krećem sa ninjom. Pa hajde da krenemo. Ja toliko nisam dobro u ovome, ali... Koliko znam, znam. Skor mi je 59.000, tako nešto. I na mom kanalu, kao što sam rekla, mislim da sam rekla u prvoj epizodi, će biti igrica. Tako da, eto. Znači, ja imam interneta, pa vidite, prelazimo skorove ostalih. Pa, eto. Ova igrica mi se jako dopada. Jako je lijepa, kako da kažem, dobra. Da, imam nula ključeva, sve sam potrošila. I sad ću vam pokazati skinove mi. Imam nju, dodjelo i dodjelo. U komentarima napišite koju bi igricu želeo da snimam. Ovaj Dino, to je da se ide preko Face-a, Facebooka. Ovaj Bičan što se dobije na početku. Imam ovo i ovo sam kupila besplatno. I imam nju pošto sam sve kape skupila. Inače treba se skupi 3 kape, tako da... Sad idemo sa njom. I šta to imamo ovdje? Nije ni važno. Idemo ponovo. Auć. To sam slučajno uradila. Idemo ponovo. Šta je sa mnom? Ja ne mogu da verujem. I... Znači, stalno... Opaj, pogrešim, ali... Evo, potrudit ću se da budem... Dobra. I tu malo skačem. Ja to volim da radim. I trebamo da skupimo san. Mi smo skupili s i u. Samo nam je ostalo n. I tako. Pa ćemo malo da igramo. Bez pričanja. Sad kupila sam magnet, jej! Inače ja najviše volim one skakutave čizme, ali i magnet je super. Jel vam kupi pare, na primjer ovako kad imate 3 ili 2 rijeda, pa kupi pare. I nešto smo dobili, nisam obratila, ovo ja najviše volim, ove čizme, jer jako visoko skaču.
I prestali smo. Nemam ih više. I pogrešila sam. Dobili smo ovaj radio. I nisam to trebala da pritisnem. Sad trebam da čekam 23 sekunde. Ja se izvinjam zbog ovoga, slučajno sam to pretisla. Pritisla. Evo nas ponovo, znači mi smo sad koji smo šesti. Znači ovo igram preko Facebooka, zadnje, i ovo je zadnji put. U stvari nije zadnji put. Još ovaj, još jedan put. Opet magnet i evo, pogriješila sam, pa zato idemo još jedan put. Ja se izvinjavam ako ste čuli neke glasove. Još jedno. I skoro nam je 1000 sad upravo. Ups, nisam pokupila čizmu i pogrešila sam. To je bilo sve što se tiče ove epizode. Nadam se da vam se ovaj video svidio. Pa ako vam se svidio, lajkujte i u komentarima napišite koju bi igricu želeo da snimam. Ćao!